Pirotski radnički vezuje dva poraza, ali ni protiv IMT-a, ni protiv Dinama u Vranju nije zaslužio poraze. Bio je u najmanju ruku ravnopravan protivnik. Takva igra obećava. Ako se greške svedu na minimum, ima razloga za optimizam pred gostovanje u Novom Sadu. S jedne strane ostaje žal za te posljednje dve utakmice, jer sigurno smo mogli u najmanju ruku da ostanemo neporaženi, a da dođemo do 4, čak možda i do 6 bodova. I naša situacija na tabeli bila bi mnogo povoljnija. Međutim, fudbal je specifična igra. Ja verujem uvek u rad, verujem u ljude s kojima radim i da će nam se sigurno to vratiti u nekom momentu. Gostujemo sutra Kabelu u Novom Sadu. Izuzetno dobra ekipa, takmičarska ekipa, pretendenti su za ulazak u Super ligu, međutim ja sam siguran da mi imamo svoju šansu. Kolike su te šanse za nas u toj utakmici, u procentima, ako moram da kažem, ne znam, ali verujem da možemo da napravimo neki rezultat koji će nam doneti bod ili bodove. U taboru Belih dobro su skenirali protivnika. Čeka ih težak zadatak protiv jedne od najboljih ekipa u ligi, ali niko ne pomišlja na predaju. Koliko god da je teška situacija, niko, naročito od igrača i svih ljudi u klubu, ne odustaje od te naše borbe za opstanak u ligi. Vidimo određenu našu šansu u toj utakmici, sigurno da neće biti lako. Ta ekipa Kabela iz nedelju u nedelju pokazuje određen kvalitet, a i njihova pozicija na tabeli to govori. Međutim, ako odradimo to nešto što smo zamislili, verujem da možemo da napravimo povoljan rezultat. I ovaj meč propustit će mladi reprezentativac Severne Makedonije Marko Đurđijevski. Nemanja Milošević se posle Vranja žali na povredu, a zbog parnih kartona u sastavu neće biti i Aleksa Kostića Milutinovića. I pored tog hendikepa, Beli će učiniti sve da ostvare dobar rezultat. Utakmica Kabel, Radnički Pirot, igra se u Novom Sadu sutra od 15 sati.